Poštovan dan, dobri gledalci, dobrodošli u moj video! Nekoliko stvari za početak ovo... On nije bio ozbiljan. Za sad imam glavu koji jaje. Ja ne mogu... Somera drži. Ona stvarno drži ovoliko para. Ona mi batu uzela te pare i šturnula bi ne bi se ukrenula za ovo što je ona u ovom spotu. Ili je za džabe ili za nekih 20 evra. Tako da ona dobro... Ova Jelena Krunić dobro stenje. Stenje i kako se zove, to je njen udeo u pesmi. Za stenjanje, iskreno, neću da lažem dobro stenje. Tako da... Ja ne kopirane na sve strane, grizemo te pare, brate. Uzim pesate, keša pravim parem svaki dan. Ja i ona sijamo po zlatne kajle. Meee, bolje da je samo došao i rekao keš, par, ka, magle. O, znači ne, kome, čija ideja bila da ubaca ovu mislina, brate? A, ne! A ne možeš, Tebra, da izbaciš dupe kad ga nema, ne! Da osjetite beskorisno u životu. I kao da mislite da vaša pojava, vaša ličnost nema nikakvu poentu, da nema nikakvu svrhu, osjetite se ovog lika, kako on bio u pesmi. Šta je ovo bilo? Znači, meni ljudi ne dozvoljavaju da budem pozitiv. Meni ljudi bukvalno teraju da vređam nekoga i da bacam negativne komentare. Nije do mene, o majke, kunela se. Znači, ja sam, znate, kao što znate, uvek pozitivan bio lik, uvek... Manđi, ti si pička. A nije, ali evo, jednostavno, ja moram, znači, flow, ispala iz flow ovde. Sad ne pričaj, ja te dobro znam, kažeš kako sam ti... A znam i da kažem radila! Jao, brate, ali je jeziva. Okej, našto da neću niča. Ovaj ovde je momak koji vidimo da je u nekom blagom treningu, ili ova mlekara ovde. Pa ja bih rekao... Ali je gadna! Pože se očima koje... E! Opa! Čekaj, to ćemo uradit ćemo edit, brate, nešto, okej? Ovo je fina fora. To je te bilo fino. Bolje dupe od nje. Bolje je to. Terezdo! Ne znam, iskreno ono... Pokaži šta je dupe, pokaži šta je dupe, molim te. O, je! Uaj! O, umazamo ti kognima. Bolje... To se baš vidio. Ej! Bleja u tuškoj, bleja u tuškoj, ali repu jeba za tuškoj. Fotografija je, ovo ima negdje bre, alo, alo, kad će nisam obukao danas, ali nije strašno, brate, kakva koreografija, to zove video, ja sam vas želio, lajkajte ako si da, i ako nije, subscribe-ati se, postajte član onoga, najjače, čučino, Balkanu.